Pred 98. štajerskim derbijem z Mariborom je z menoj naš napadalec Ivan Božič. Ivan, najprej vprašanje vezano ob Kamniško Bistrico. Obračun z Domžalami si začel na klopi zaradi manjše težave z zadnjo stegensko mišico. Kakšno je stanje, si pripravljen za obračun z Mariborom? Pa trenutno je dobro stanje, spreman sam. Bilo je malo grčeva i boli u zadnjoj loži, ali to je prošlo, Bogu hvala. Dogovorio sam se s trenerom da budem na klupi, pa ako treba da uđem. Nažalost nismo izdržali i nismo pobijedili tu utakmicu protiv Domžala, ali naravno uči se na greškama, pa idemo dalje na sljedeću tekmu i pobijediti naravno. Kakšno je vzdušje u garderobi po osvojeni točki u Domžalah? Pa ništa se konkretno nije promijenilo, treba ostati skupa, treba dati sve od sebe i naravno pobijediti, to je to. Kakšna so tvoja pričakovanja pred srečanjem z Mariborčani? Pa mislim da će to biti jako teška tekma. Sad nam je svaka sljedeća jako teška, tako da oni imaju jako dobro individualne igrače, imaju Božega Vancaša, Goran Vetera, tako da treba na njih biti pažljiv. A mi naravno moramo biti skupa, dati sve od sebe i biti konkretni, to je to. Ivan, omenil si Roka Kronavetra in Rudija Požeg Vancaša, kopico izjemnih nogometašov bomo videli v vijoličastem dresu. Toda je ravno to naša priložnost, Ivan, da trenutno izgledamo, dihamo kot eno in da smo pravzaprav zares vsi skupaj povezani kot družina. Pa mislim da nas to najviše krasi, što smo prava ekipa, što smo klapa, kako na terenu, tako izvan terena. Tako da mislim da smo tu možda i u prednosti nego Maribor, tako da očekujem da ćemo tako i na terenu disati zajedno i da ćemo pobijediti. Stanje je dobro, edino kar pogrešava na naših domaćih tekmah so gledalci. A to mi je najviše žao, što mislim da bi se moglo puno više ljudi skupiti, jer to je za igrača ono kad osjetiš tu atmosferu i naravno da puno bolje i daš još 20-30%, tako da očekujem da će na utakmici protiv Maribora doći više ljudi i ovim putem ih pozivam i da navijamo zajedno za Celje i da pobjedimo naravno.